I posle me ljudi spomenuo se pro, danas ćemo igrati našu prvu epizodu igre na Old Age Craftu. Danas ćemo da igramo malo Factiona, da vidimo šta se dešava. Ovo zazemlja. Okej. Prvo ćemo ovo da uradimo. Okej ljudi. Malo ćemo da obilazimo zato što da vam pokažem naše nove stvari koje smo napravili. Ok. Ovo je neko veliko čudo koje sam vidio prvi put. Zašto je ovo ovako bocki? To ću da popravim prvo sad. Imamo i neke druge stvari, kao što su soba viter skeletona, kao obični skeletoni, ali su stvari viter kad se spomenu. Neki put se spomnaju i obični, samo sada ne možemo to da uradimo zato što snimamo, čekamo. Ok, ovdje imamo nekakve stvari za potione. Ok. Sada idemo dalje. Odimo neku farmicu kokobinca. Ovo nam je Iron Golem farma. Ok. Ovdje nam je Blaze farma. Mnogo. Blaze. Ok. Ovo je vjerojatno iz Kit Toolsa i tu ste sobe. Danas ćemo otvarati kejove. PV1. Ovdje imam nekoliko kejeva. Samo se nešto plašim po crnih. Ok, tu su. Idemo na Warp Craft. Ne vadi kiša, okej, mi idemo na Warp. Mi idemo, moli se, good apple. Okej, pare. Uzet ćemo što se mora. Ponovo par. Ok, sada kad mi najmanje trebaju. Neću kit. Krati kejovi, to sam čekao. Što mi daj pare. Samo pare. Jedna ista. Da li je moguće? Ljudi, ovo je čudo. Daj mi nešto drugo. Oh my god. Hvala, ima. Ja sam bogata dovoljna. O, može. Moj kitvan. Ja nemam 6% rada. Okej, idemo dalje. Good apple. Šta bismo mi očekivali? Ovo je nemoguće. Još jedan kit popel. Ok, pun sam armora. A sada kad mi najmanje trebaju, pa da, to je najmanje.
Ne, ne, ne. Stavit ću ovo odelo. Ok, to su treba. Ok, ljudi, idemo dalje. Sljedeći kej. Zašto? Good apple hoću, ne. Biću se. Ako nema... To je bio zadnji hit. Ne molite Bože nešto dobro. Aleluja, aleluja. Postaje inčkilanđa. Vjerojatno postaje, sam nemam prema ljesu. Okej, meni ovo odgovara. Nisu bili loši, znači. Ovo je čudo, znači. Okej. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!